Zamenik ministra odbrane Rusije Timur Ivanov priveden je zbog sumnje da je primio mito, saopštio je istražni komitet u Telegram kanalu. Zbog sumnje da je izvršio krivično delo predviđeno delom 6 člana 290 krivičnog zakonika primanja mita, priveden je zamenik ministra odbrane Rusije Ivanov Timur Vladimirović, navodi se u saopštenju. On se sumnjiči da je primio 1.000.000 rubalja, oko 10.000 evra. Ukoliko bude osuđen, preti mu do 15 godina zatvora. Godine 2012. Ivanov je bio zamenik premijera Moskovske oblasti. Od 2013. do 2016. godine on je bio generalni direktor AD Oboronstroj. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.